Melina, s obzirom na ovoliko interesovanje medija gde god se pojavite, da li nekad sebe doživljavate kao estradnom zvezdom, koliko interesovanje za vama kao kreatorom? Estradnom zvezdom sigurno ne, zvijezdom ne, ali nekako ja sam kod medija uvijek bila dobrodošla generalno i kad sam dolazila u Harijevoj pratnji, što bi se reklo, kao supruga Harisa Žinovića, tako da nisam primijetila da mi se nešto drugačije desilo sada od kada je Hamel postigao ovaj uspjeh. Da li, nikad niste, obično žene poznatih, ne vole da ih onako svojataju, da kažu da su to i to. Vi se ponosite time što ste žena Harisa Žinovića, to nikad niste onako kao što ima žena, kao ne, ja nisam žena poznatog muzičara ili čoveka. Ja ne mogu da komentarišem nikoga osim sebe. Ja sam tradicionalna, ja se sa svojim izborom izuzetno ponosim, a složit ćemo se da mi je dobar izbor. I nekako, ne znam što da vam kažem, možda se to nosi iz kuće, možda to nije danas moderno i feministički, ali meni je to generalno porodica i brak, jeste ono što me čini najviše sretnom i ako me pitate šta bi izabrala, mislim da bi se odrekla Hamela za sekundu, samo da mi to smeta u porodičnim nekim odnosima i vremenu sa suprugom i sa djecom. Ali ono u čemu vas Haris podržava, to je vaš posao. On je bio taj koji vas je terao da radite, bez obzira što ste vi bili skeptični u nekom trenutku, kako ste ljudi da prihvate? Pa stvar je u tome da Hari jednostavno ima drugu vizuru osobe koja je pored njega i on je vidio taj neki potencijal u meni koji možda ni ja nisam bila svjesna. I generalno ja za sebe nisam znala da sam u stanju ovoliko da radim. Jednostavno čovjek nekada ne vjeruje sam u sebe toliko koliko je neko pored njega i taj kad vas prati i gura, onda steknete to samopoznanje i hvala Bogu, to je baš ono što se desilo i nama. I još uvek je on najponosniji na to što radite kad kažu... Ko će biti? Pa to, kad kažu sarađuje sa svetskim zvezdama, vi ste mnogo skromniji od njega po pitanju toga. Pa ja sam ne znam što da vam kažem, ali generalno to jeste njegov produkt. On je radio na tome, on je generalno se i odricao neke stvari i trpio neke moje nervoze i dosta je tu bilo, mislim, vi sad vidite samo te lijepe stvari, bilo je tu svašta nešto s čim čovjek u nekom trenutku nije bio zadovoljan, ali generalno kao on idejni tvorac i treba da se ponosi i njemu pripisujem te zasluge, a s druge strane to je jedna porodična firma. Je li krenuo haos u kući zbog koncerta decembarskih koje Haris je svake godine održava? Pa nemamo mi haos u kući zbog koncerta, zato što on je svoje koncerte davno savladao. Haos u kući jeste novembar i decembar, generalno radi njegovog posla, radi događaja proslava koji idu, snimanja. Sad se jednostavno ukomponovala njegova nova ploča, pa je to studijski rad koji nije lagan, to tek sada vidim. Zato što vidim kad ode, a kad se vrati zelen. Nakon 7-8 sati, tako da mi smo već navikli da je novembar i decembar su to nekako najteži mjeseci, ali onda ide januar, februar. Ma, znate šta, dobro dok ima posla, u svakom slučaju. Samo još jedno pitanje vezano je za vašu decu. Jeste li već dovoljno odrasle i pokazuju veći talenat za ovo čime se vi bavite ili ih više zanima tatin posao? Njih trenutno ne zanima niti jedan niti drugi, zato što mi njih u to nekako niti guramo, niti ih mi se trudimo zainteresovati. Ipak Han ima 12,5, Gina 13,5, mislim da im treba još jedno 2-3 godine da bi uopšte počeli pričati o stvarima koje su im interesantne za budućnost. Ko zna, ja bih stvarno voljela da možda izaberu neke totalno svoje profesije koje su nevezane s ovim. Je se javila još neka svetska zvezda koja će obući kamel? Jeste. Jeste, ali ćemo je zadržati. Pa recite. Neka se sačeka samo da stignu fotografije, ali jeste jako impresivna. Neka iz Hollywooda ponovo. Jeste, ali eto vidite, to su te stvari koje meni posao dođe. Meni je danas divno počeo dan, tako da najbitnije je da sam ja sretna što radim i da to tako lijepo ide. I mislim da odatle jednostavno imate i snage, volje i entuzijazma za dalje. Hvala vam. Hvala.